Ne sarađuješ sa mnom zbog mene, nego sarađuješ sa mnom zbog sebe. I to znači da ti moraš da poštuješ određene, da kažem, pravila koja postoje u okviru online saradnje. Znači moraš da se javljaš redovno, moraš da mi šalješ videoklipove, da mi pratimo tehniku, da korigujemo sve što je potrebno. Jer to neki cilj da mi zajedničkom komunikacijom dođemo do onoga što je potrebno da bi došli do tih, da kažem, rezultata.